Sadili smo dva mini postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda da ne bi zagadili našu reku Nišavu. Preko 36 km vodovodne mreže je zamenjeno u gradu, što čini skoro trećinu vodovoda, ukupne vodovodne mreže u gradu. 8 km vodovodne mreže je izgrađeno ili zamenjeno u selima. 15 sela je sada u sistemu vodovoda i ukupno ih je trenutno 23. Ono što je bilo najznačajnije i najveća investicija, rekonstrukcija crpne stanice Berilovac, gde je uloženo 1.800.000 evra i napokon smo rešili problem vodovodnog delanja, pre svega dela grada koji se zove Dijelar. To su sve samo krupnije investicije koje smo do sad imali, a cifra koju, kada sve ovo saberemo, je negde oko 787 miliona dinara i još 1.800.000 evra za postojenje u Berilovcu, što ukupno čini ulaganja od preko 8,5 miliona evra. To je za nama, a pred nama je još mnogo posla, znači nekim našim srednjoročnim planom predviđamo još mnogo toga da se uradi. Pre svega postrojenje za pročišćavanje otpadnih voda, a u okviru ovog programa koji bi se realizovao uz pomoć Nemačke razvojne banke KfW, predviđeno je ulaganje od 2 miliona evra u rekonstrukciji, sanaciji i kanalizacije u gradu. Pored toga, još jedno veliko ulaganje koje nas očekuje, naravno se sa Kancelarijom za javno ulaganje, to je rekonstrukcija dovodnog voda od Krupca do Berilovca, preko 8 km dužina te mreže, pa se naravno ćemo i te projekte da realizujemo. Naravno, ono što nam ostaje kao konstantan posao u narednom periodu, to je i dalje zamena vodovodne mreže u gradu, a posebno pažnju ćemo posvetiti selima i smo ovog leta imali povremeno problema, možda je stavljeno kod nekih sela, pa hoćemo to u narednom periodu apsolutno eliminišati. I možda na kraju hoćemo da primenimo neke nove tehnologije, uštede energije, predviđamo izgradnju solarnih panela za snabdevanje električnom energijom crpne stanice Berilovac, koja je najveći potrošač struje. I na našem planu je i daljinsko očitavanje vodovoda, što će doprineti brže i uzdanijem čitanju vodomera. Na kraju, hteo bih samo da vam se zahvalim na ukazanom poverenju i nadam se da ćemo uz vašu podršku, pa i vašu pomoć, uspešno realizovati sve ono što namjeravamo da radimo dalje.